Poljoprivredni sajam u Novom Sadu uvek je važio za pravi užitak svih poljoprivrednika i ljubitelja agrara. Ove godine održat će se jubilarni 90. po redu, koji će i ovaj put biti obogaćen sa pregršt događaja i manifestacija raspoređenim u danima trajanja sajma. Imaćemo 21. maja takmičenje koje će biti održano što se tiče prepanskog jahanja, kao i prošle godine. Imamo dan stočara, to je četvrtak, imaćemo dan voćara. Takođe ćemo i potpisati jedan, kako kažemo, humanitarnu akciju sa Nurdurom i Stamevskim. To će biti potpisano, ja mislim, sutra, a realizovano tokom Novosadskog sajma poljoprivrednog. Ove godine zemlja partner poljoprivrednog sajma u Novom Sadu biće Italija, gde će na sajmu biti predstavljeno preko 20 italijanskih firmi. Prisustvo na sajmu je potvrdila 21 italijanska firma, pokrivaćemo 500 metara kvadratnih, a na samoj inauguraciji sajma učestvovaće i naš ministar poljoprivrede Lolo Brigida. Poseban akcenat na sajmu biće stavljen na stočarstvo. U tom smislu, za nas svakako od značaja jeste pre svega činjenica da će posetioci imati priliku da vide različite vrste rasa konja, koza, ovaca, goveda i da će u tom smislu biti prisutne neke tradicionalne vrste, autohtone vrste, ali će imati priliku da vide i neke koje do sada nisu izlagane na ovoj vrsti sajmova. Poljoprivredni sajam u Novom Sadu 90. po redu počinje 20. maja i trajaće sve do 26. maja. Za taj period svi posetioci moći će da vide, čuju, ali i pazare najbolje iz sfere ratarstva, stočarstva i voćarstva, ali i poljoprivredne mehanizacije. Za Novosadski sajam takođe imamo jubilej ili ove godine obeležit će 100. godina postojanja.